To je vrhunac dnevne žurke, a sigurno će tako biti i na bulevaru Mihajla Pupina. Gde ćemo da odemo u narednim minutima? Na bulevaru Mihajla Pupina idemo u... U Pupin bar, je li tako? Milana i Rade. Hajde da vidimo šta se kod vas sada dešava, kakva je tu žurka. Prenesite nam sve. Jako puno ljudi. Milana i ja smo ovde jedva našli mesto, a muzika odlična, jako puno mladih. Potvrdi, molim te, moje reči. Ovde je u baru Pupin je prava pravcata novogodišnja žurka. Ovde je većina mladih i provode se više nego odlično, a Rade i ja smo pronašli Boga mi i jednu slavljenicu. A ovde je danas jedno specijalno iznenađenje. Pazite sad ovaj trenutak. Spuštam se niz stepenice i dolazim do stola gde se nalazi devojka koja se zove Tea. Ja idem da proverim kakva je situacija napolju na samom ulazu, a Rade će za to vreme da vam prenese jednu slavljeničku rođendansku atmosferu. Pratim te kasnije, samo da zastanem kod stola. Važi, Tea, čestitam ti rođendan. Sve najlepše, čestitam ti rođendan i novu godinu. Jesi očekivala da ti društvo napravi ovakav rođendan? Ne, iskreno nisam, iskreno ne. Tebi je svaki 31. decembar poseban datum. Jel spajaš novu godinu i rođendan ili posebno slaviš? Spajam, obično spajam. I obično dnevna žurka i onda uveče nastavljate. Zašto baš Pupin? Kako ste se odlučili za ovaj lokal? Zašto baš Pupin i dnevna žurka danas? Nisu iskreno organizovali, ja nema veze s tim, ali da. Volimo Pupin inače i u ime gledalaca Radio Televizije Vojvodine još jednom ti čestitam rođendan. Uživaj, samo da pitam tvoju drugaricu kako ste se odlučili baš te i da ovde pripremite rođendan. Verujem da je bilo lepo iznenađenje. Jasno, dogovarale smo se da idemo na klasičnu dnevnu žurku, ali smo i doneli balone i sve poklone ovde, tako da se ona vrlo iznenadila. A zašto baš Pupin, zašto baš dnevna žurka? To praktikujete iz godine u godinu, ili ovo je bio poseban povod? Praktikujem u poslednjih par godina dnevnu žurku, zato što je bolje provod nego na noćnoj, ali Pupin zato što je naš omiljeni kapić. Ostavljam vas da uživate, super ste pred kamerama, ali neću više da vas maltretiram. Slavite rođendan onako u privatnosti. Hvala još jednom. Idem da vidim na ulazu kako Milana istražuje, baš novinarski, da li može da se uđe ili ne može. Milana, prepuštam ti mikrofon. Ja ne mogu da vam opišem, mi smo izašli napolje prosto zbog vazduha, mnogo je prijatnije. Rekli smo već da je prolećna atmosfera, a ja imam više nego divne sagovornice, moje dve sagovornice, koje su zadužene za red i organizaciju u Pupinu. Dobar dan! Dobar dan! Hajde da krenemo od toga, Pupin je nekako tradicionalno odlično mesto za dnevnu žurku. Zašto vi svake godine organizujete tu dnevnu žurku? Zato što je generalno Novi Sad kao tradicija dnevne žurke i imam utisak da ljudi više vole da se provode preko dana nego uveče za doček. Da ti kažeš, kakva je trenutno atmosfera u Pupinu unutra? Jako je velika gužva, ali mislim da su se gosti dobro zagrejali, da sve ide kako treba. Ja sam imala prilike da uđem unutra i zaista mi je užasno teško da se probijem kroz gužvu. Šta vas sve kažete, je li ima još mesta unutra za one koji možda sad žele da dođu? Pa teško da ima, međutim ljudi se smenjuju, tako da kako jedni odu, drugi dođu, ali u suštini kapacitet je pun sve vreme. Šta planirate za večeras? Večeras nastupa Cupidon Band i Nikola Đelić. Očekujemo odličnu atmosferu kao i sada, da se gosti još više zagreju i da uđemo u 2023. kako treba. Kad smo kod 2023. hajde da krenemo od onih ženskih pitanja. Šta je ono, kako bismo mi trebali da dođemo obučene u ovako jedan kafić, zbunjuju me trubači, pokazat ćemo ih posle. Šta predlažeš, šta devojke da obuku? Pa devojke generalno vole da se obuku svečano kada je doček u pitanju, pa tako nije izuzetak ni kod nas. I večera, je li bilo
svima osim meni. Možda da poželimo srećan rođendan devojci koja slavi. Možemo da poželimo srećan rođendan svakog 31. decembra poželeći ti ekipa Radio Televizije Vojvodine uživo u emisiji koju radimo. Ja se samo nadam da je dobila dva poklona, jedan za novu godinu, jedan za rođendan, ne bi bila u redu. Sada